Ja mislim da svako ko je bio večeras u sali doživio jednu lepu pozorišnu predstavu. Mislim da je publika zadovoljna, a ono što je bitno, zadovoljni smo i mi, jer smo dosta truda uložili u ovoj predstavu, radili smo dosta dugo na samim pripremama, što se to i videlo. Predstava jeste zahtevna i fizički, dosta je naporno za sve učesnike koji su u predstavi, posebno glumaca. Ono što mogu da kažem, to je da smo imali dobru ekipu saradnika, počeo od reditelja, scenografa, kostimografa, muzika, scenski pokret, tako da smo napravili jedan dobar tim i to je na kraju, mislim, doneli i dobar rezultat. Tako da, Pirotevo ima još jednu lepu predstavu, ovo je predstava namenjena festivalima, ali nadam se da će ovo i da pirotska publika koja večeras nije gledala imati prilike da to vidi u narednom periodu, evo prve reprize su ponedeljak, utorak, pa tako nadalje. I nadam se, možda ćemo i na nekom festivalu se pojaviti.